Ya bize. Evet. Hey, psst, Cody. Slušaj ovo. Sidi po planu, dočepala sam se njenog mobilnog. Ali imamo jedan mali problem i poteškoće. Slušaj ovo. Znaš kako nam je nastavnik istorije? Sada ovo da radimo projekat. E pa ja sam upala sa Leonom, a ti sa Kate. Što znači da ćeš se morati naći sa njom i raditi taj projekat. Ali ako ti šta pita u vezi ovoga, smisle nešto ili me samo zove ili nešto slično. U redu, dogovoreno, znam ja šta ću sa Leonom. Došao sam i nadao sam se da će ono biti zadnji put da ja budem kod tebe, ali ipak iskrslo je. Heh, znao sam da ćeš doći. Samo završimo školski projekat i to je to. Ne moramo ništa da radimo, ni o čemu da pričamo osim tome. A zašto da nismo mogli i kod tebe da radimo? Šta? Kod mene? Ne, ne, to ne može. Nismo mogli, to nije moglo tako to, zato što nije sređeno. Da, zato što nije sređeno. Oh, my little messy boy, mogu si da me zoveš da ti malo pospremim? Zar ne, Leone? Slušaj. Hajde samo da projekat završimo i to je to. Ne želim da pričam sa tobom iz dobro znaš kojih razloga. Nervira me to što si i sam svjestan da je Kate jedna glupa naivčina i to i sam iskorištavaš. Znaš, ti ja igramo istu igru. I trebamo da radimo zajedno. Svašta možemo zajedno postići. Pod jedan, ne. Pod dva, ne, mi ne igramo istu igru. A pod tri, kada već toliko želiš da ti otkrivam svoje tajne, onda izvoli. Znam da radiš sa Kodijem i možemo reći da možda čak i znam vaš plan. I znam šta planirate. Ali ja imam mnogo bolji plan. I čak mislim da je moj plan mnogo bolji, kreativniji i ima više šanse da uspije nego vaš. Ali ću vas pustiti da svoj plan odradite. Tako da, samo zapamti jednu stvar. Ovaj razgovor između tebe i mene će ostati jedna tajna. Ostaće samo između tebe i mene i neće izlaziti iz ove prostorije. Cody neće znati ni R od ovog razgovora. A ti mu nećeš reći ništa. Ili ćeš shvatiti sa kim zapravo imaš posla. Ma misliš ti da ja tebi išta vjerujem? I da imaš plan kojeg vjerovatno nemaš, ne vjerujem da će ti ikada upaliti. A ovo? Ovaj razgovor neću nikome pričati. Zato što je bezvredan. Baš kao i ti bez mene, tako da i ti to zapamti. A sada počnimo sa projektom. Zdravo, Kate. Zdravo. Pa, nisam te mogla nazvati, iskupila sam telefon i zvala sam ga 50 puta.
Ali nema ga nigdje, da ga nisu učinu video. Ja? Otkud ti mene da kriviš? Zašto bi ja ikada uzao tvoj telefon ili ište ima u vezi sa tim? Mislim, ja mislim, radimo više. Nisam to krivila, samo pitam da li znaš gdje je ili da li nisi slučajno video. Ali nema veze, krenimo da radimo. Ovo zvuči čudno. Poznajem ga i znam kada laže, a pogotovo kada mene laže. Mislim da on ima nešto što ja trebalo da znam. I mislim da je čak i on ovo umješan. Vidjet ćemo, ja sve saznam. Ćao, hvala. Cody, poznajem te, nešto nije u redu. Šta? Gdje sam ja? Zdravo, ima li koga? Kako sam samo odjednom dospjela? Ovdje. Šta? Ovo nema kraja? Šta se dešava? Ja sanjam? Ima li koga? Hello? Pa ja sam tu. A, ko si ti? Smijem se. Neću ti ništa. Kako ja da znam da mi nećeš ništa? Vidjela sam ja, kako da znam da mi nećeš ništa? Smiri se. A, zdravo, Kate. Drago mi je da sam te napokon upoznala. Posle svih obizatih misija, htjela sam vam da popričam sa tobom kao čovjek. Ali ipak vjerojatno ne kao čovjek. Samo mi reci kogo da si i zašto mene tražiš i izbavi me odavdje. Mislim da nije bitno ko sam ja. Aj, da jesam, ne znam da ću su mi dozvoliti da im kažem, ali nema veze to. Došla sam da ti kažem jednu stvar i slobodna si. Ne brini, ali van ovog svijeta. Ne budi naivna. Mnogi ljudi u koje najviše vjeruješ će te izdati. Doći ćeš u velike probleme. Pazi se čiju stranu biraš. Nećeš znati ko se krije za kakve maske. Znaj da te uvijek neću spašavati. Ali, ovo je samo upozorenje da se čuvaš i paziš. Jer znam što će se dogoditi ako to ne uradiš. Tako da se nadam da ćeš me poslušati i da ćeš razmisliti čiju stranu biraš i koga biraš za prijatelje i više od toga. Tako da, Kate, to je to. Čuvaj se. Tako, gdje što da se čuvam? Ja ništa ne razumem. Hej, gdje si nestalo? Izvinite, gospodice, pričali ste ovdje sami sa sobom, da li ste dobro? Ne, tu je bila ona. Znam da sam dobro, uvijek će biti... Hajde, požuri, nemam čitav dan. Da li te Kate išta ispitivala kada ste radili onaj glupi projekat koji sam radila s Leonom? Pa nije. Šta sad? Slušaj, znam ja šta treba raditi i meni samo daj telefon u kojem si ukucao šifru i poslat ćeš mi šifru privatno, a ja ću uraditi ono što je rečeno, što smo se dogovorili i vjerojatno još nešto, tako da... Da... Ali moram ti još nešto reći. Naivčina sumnja, morat ćemo nešto da poduzmemo. Znaš da sam ja tu? Ali kako god. Ako sumnja, ti tu nešto poduzmi. Meni je više muka od ovog plana. Ne sviđa mi se da lažem. Ona će da me skonta i provalit će me. Znaš to bro da nisam dobar u laganju? Kao ti. Naviknut ćeš se, a do tada, čao! Uradit ću još nešto što nije po planu.